Gospodin Živković, sutra je otvaranje fudbalske sezone za fudbalske zaljubljenike, u svakom slučaju veoma značajno, čekali smo i dočekali, mada vi i vaši igrači znate šta je za vama. Prvo ću vas pitati, jeste plan zaokružili, završili, što se tiče tog dela sad kao više lopta, manje trčanje? Ja opet da ponovim, ne delimo ga sad kao neka što je bilo, ajmo trčanje, pa izgubimo dragoceno vreme da. U samo suvom trčanju. Nema suvog trčanja. Ne, nema suvog trčanja i radi se onako u miksu, veći deo je lopta, manji deo trčanja. Evo i sad je tako bilo. Tako je. I ono, radi se bukvalno po planu, sve protiče u najboljem redu za sad. Sitnih, normalno, onih, imamo problemčića oko prihvatanja mojih zahteva, kod, pogotovo novih igrača, ali ne namerno, nego jednostavno privikavanje na nove saigrače i na nove zahteve novog šefa. Tako da, opet da ponovim, ja sam odnosom prema treningu prezadovoljan, nemam apsolutno nikakvih problema i to se sigurno prenosi poslije na utakmici i u prvenstvu. Boga mi, ja gledam ovo na skraćenom terenu, pršti na sve strane, kao da je prvenstvena utakmica. Pa, ponavljam, odnos prema treningu i shvatanju, shvatanje treninga je na velikom nivou i onako baš kako treba je da bude. Ako momci žele da nešto urade sa svojom karijerom, znači to je jedini mogući način. Svakako da žele momci da se izbore za svoje mesto pod suncem, tako da za startnih 11 u prvenstvu. Jedno vreme smo sumnjali, situacija je bila dosta složena, tako kažem, sada je sve bolje, stigli su još neki igrači, tako da mirnije možete da realizujete plan. Mirno, mislim da za možda neku blagu razliku odnosu na prethodni deo, na jesenji deo prvenstva, mi u prolećni ulazimo sa vrlo, vrlo perspektivnom ekipom, mladom i vrlo perspektivnom ekipom. Sad šta će od toga ispasti, ne mogu da garantujem, u svakom slučaju mi cilj stručnog štaba i samih igrača je sigurno borba za ulazak u ligu i bez osvrtanja na nečije druge ambicije, nečijih drugih ljudi. Sutra je Timok, koji su zahtevi za sutra? Zahtevi je da ovo što smo ovih dve nedelje, dve sedmice uradili na trenezima, da probamo da prenesemo sutra konkretno u jednu utakmicu. Ništa više od toga, ništa manje od toga. To je ono što smo do sada probali da uradimo na trenezima, da probamo da primenimo utakmice. Mi ćemo danas da predstavimo sva pojačanja, hoće li se i oni sutra pojaviti. Piroćanci sa nestrpljenjem očekuju, bit će sigurno ovde više stotina ljudi. Mislim da će da veći deo tih novelija da odigra, u stvari sutra će svi sve raspoložive snage ko ne kuburi sa nekim sitnim povredama ili tako nekih problema, sutra će nastupiti, neće jedino Luka Simonović zbog onako manje povrede kolena, ćemo da ga poštedimo ili suviše rano da rizikujemo, loši su tereni i da nema razloga da se rizikuje. Hoćete da kombinujete tim ili ćete da pokušati? Pa onako, vrlo verovatno ćemo dve ekipe po 45 minuta. Da svi osete utakmicu i da vidimo ko je na kom nivou trenutno. Dobro, neka je sa srećom. Hvala.